Rečenice. Ja sam Almin Mutnik. Ja se zovem Almin. Almin je muško. Moje ime je Almin. Moje prezime je Mutnik. Ja imam 20 godina. Ja živim u Bosni i Hercegovini. Moj otac ima 35 godina. Moja mama ima 55 godina. Moj grad se zove Cazin. Ja sam rođen 10.10.1995. Ja živim na selu sa mojim roditeljima. Ja imam brata i sestru. Moj brat je Elvis. Moja sestra je Emina. Subscribe kanal.